upodobni Simeon Stolpnik. Simeon Stolpnik, prvi od stolpnika, ozaren starac, sjajem besmrtnika, za stolp privezan, dragovoljna žrtva, nebo živa, zemlja gleda mrtva, u onom svetu posle ove vojne, ako nas Hristos nađe za dostojne, tamo ćeš, majko, videt svoga sina u nebeskom carstvu, što nema končina. Posti molitva i sve noćno bdenje, tim putem teškim tražaše spasenje, majka mu dođe jednog uranka, siđi mi sine da te vidi majka, u onom svetu posle ove vojne, ako nas Hristos nađe za dostojne, tamo ćeš, majko, videt svoga sina u nebeskom carstvu, što nema končina. Reče mu tako, a Simeon šuti, ponavlja majka molbu mnogo puti. Najzad Simeon majci odgovara, ja sam u službi nebeskoga cara, u onom svetu posle ove vojne, ako nas Hristos nađe za dostojne, tamo ćeš, majko,
videt svoga sina u nebeskom carstvu, što nema končina. Život je ovaj, borba i priprema. Zapust razgovor, tu vremena nema, no idi majko, biraj stazu čistu, brini za dušu i živi po Hristu. U onom svetu posle ove vojne, ako nas Hristos nađe za dostojne, tamo ćeš, majko, videt svoga sina u nebeskom carstvu, što nema končina. U nebeskom carstvu, što nema končina.